Šta bre, izvolite, da platim. Jesi ti zaljubio? Nisi. I nećeš. Koliko? 502. 502. Idemo, nađe to 2, evo ti 500, u redu je. Nema na čemu. A nećemo tako, Duško, Krtola. Dule Paco, u čemu je problem? Skraćeno, Dule. Kako stojiš s pornografijom? Samo ratno. Idu, pičku mater. Koji će ti to kurat? Šefe, Oj, stigla neka kola. a to je ovaj advokat, Aksentijević, Albijanić, Aligrudić, kako se zove, jebem li ga, ne znam. Alo bre, jel ti mene zajebavaš bre? Tere bre, ove seljaki u pičku materinu bre, imamo muziku. Evo, stigli su. Ovo je kvartet, trio, intermezzo. Znaš ti gde su oni sve gudale? Gudile se kaže. Gudile? Kako se kaže, devojčice, gudile ili gudale? Svirala. Gde si ti ove cupiške? Izo bre, pa gde si našao sada da kenjaš? Pa ne može tako se radi posao, jebemo mater bre. Što ne kažete, trebam pomoć bre, pa recite samo bre, ja sam tu bre, za Nikija ruku dajem ako treba. Ne treba ruku. Slušaj ti bre, Đaveliću. Vražilić. Znam bre, zajebam se. Pa ne, mislim, to se samo tako kaže, ono, simbolistički rečeno, mislim... Gdje si, Dimče, batko, prijatelju, padni mi na grudi, brate. Samo jedno. Jeste. Šta je jedan? Prst. Šta on zamišlja, bre, da je neki Robin Hood, Tereza Kesovija? Majka Tereza. Majka Tereza Kesovija. Kapiram, ono, kao ne treba čitava ruka, nego samo mali prst, hiperbola. Treba neka manja usluga, a? Gde si ti? Jo, do kuće proljev neki imam. Što prst? A hteli su čitavu ruku, ali Miki ispod baš drugarčina, ono, lavčina, pa je rekao da mi oceku samo prst. Ne da je došao na vreme, je došao čovjek pola sata ranije. Zamisli to? Zamišljam. Zezaš me, a? Ne zezaš, Muki? Šefe, primiš me za tuki. I moje one komunističke fore, kao ne služimo pijane goste, trte, mrte. Pogledaj malo bolje, reci, jel ti neko fali, a? A? Je lako malo bolje? Jes, tako je bolje, a? Što kaže onaj slavni kineski pesnik Haiku, samo pijan gost je dobar gost. Znači, voliš onu foru, ono kao, razmišljaj globalno, karaj lokalno. Da, bravo. Da. Imamo još 3 santimetra. To ti možda, ja imam još milimetar. Ti si glavat. Uje, bati majkata. Ne, ti mi ba majkata. Ti ćeš još da poživiš. Pirko, da se toga seti, to je već neka psihološka fora, a? Hoćeš da me iznerviraš pa da krenem da grešim, a? Neće moći u ranco, neće moći. Razlazu, pičku materinu, ajde. Koji nas ne bava 5%, on će svira kurcu i dalje, a? Dobro, neka, treba će nam malo i muzike. Što kaže onaj kineski mudrac Lao Tse Tung, počinje prvobitna akumulacija kapitala. Ljudi, sad ozbiljno, daj, stvarno, ja jesam zajebant, mnogo sam duhovit, umem da se našalim na svoj račun. I na moje. Što je odlika umnih ljudi. Čekaj, radite vi ovaj vašaru debeljača. Radi. Onda pravac debeljača. Ajde, mrš! Mrš!